gradu Zrenjaninu već drugu godinu zajedno sa lokalnom samoupravom. Vredni Neymar izvode radove na rekonstrukciji stadiona koji će kada se završi, a verujemo da će to biti u narednih godinu dana, imati kapacitet od 8000 mesta i verujem da ćemo moći da se ponosimo sa stadionom. Predstoji nam procedura za treću fazu. Ta treća faza će značiti energetsko i tehnološko opremanje samog objekta. Izveli smo ovde i pitanje postavljanja tehnologije za semafore, za VAR, za sve ono što treba na ovakvom modernom stadionu. Želimo kada stadion predamo sportistima na korišćenje, da on bude apsolutno i u svemu potpuno opremljen, kao što su to stadioni u razvijenim zemljama, nego što je naša.